Moralna težina osude. Prenosimo vam iskustva iz Kazneno-popravnog zavoda u Sremskoj Mitrovici. Kako diše najveći zatvor u Srbiji, gledajte samo na vašoj gradskoj M televiziji. Poštovanje, dragi gledalci, današnja emisija Moralna težina osude posvećena je Zelengori, poluotvorenom odeljenju Kazneno-popravnog zavoda u Sremskoj Mitrovici. Mi se trenutno nalazimo u prostoriji za tekstilnu proizvodnju, gde će nam Violeta Draganović, rukovodilac ove proizvodnje, objasniti šta sve rade, koliko ima osuđenih lica koji su angažovani u ovom delu poluotvorenog odeljenja i još mnoge druge teme ćemo sa njom. Hvala vam što govorite za gradsku televiziju. Za početak, koliko osuđenih lica je angažovano ovde i šta radite sve? Nepunih godinu dana uspešno radi studije za tekstil, naravno, kao što ste i rekli, u poluotvorenom odeljenju na Zelengori. Ima oko 20 osuđenih lica. Uspešno je obavljena obuka i naravno upošljavanje u ovoj proizvodnji, tako da oni rade na poslovima modeliranja, krojenja, šivenja, peglanja i pakovanja. Naravno, radimo za sada samo program za potrebe zavoda. To su, kao recimo za hotel, stonjaci, nastonjaci, mašne za stolice, zavese, draperije, uniforme recimo za konobare, za kuvare, za sobarice. Takođe radimo i uniforme za zdravstvenu službu, a najveći deo je za lica koja su zaposlena u industrijskoj proizvodnji kao znak raspoznavanja po bojama, radne odela i tako dalje. Kako ovde izgleda jedan dan? Čuli smo od osuđenika kako njima izgleda dan. Vaše je sve da pripremite i da sam tok proizvodnje teče kako treba, je li tako? Jeste. Naravno, veliku ulogu u svemu tome, pored naše obuke, ima i nemačka organizacija HELP, koja radi u cilju resocijalizacije osuđenih lica, tako da samom tom obukom oni dobijaju, naravno, sertifikat. Upravo je završeno za 10 polaznika i ovih dana treba da se podele sertifikati. Naravno, u samoj kupovini i odabiru mašina aktivno učestvuje nemačka organizacija SEC-HELP, koju sam spomenula, i naravno saradnja je vrlo lepa sa KP Zavodom, znači već dugi niz godina, i pokazuju zaista uspešne rezultate. Koje sve mašine ste dobili od HELP-a? Mi smo gledali na početku mašinu koja služi za vez. Jeste, koja je i najvrednija mašina u ovoj proizvodnji. Vez mašina, zatim mašina za pas spul, izradu paspula, industrijske mašine za ravnoštepericu, pegla koja je isto jako značajna jer pola posla pegla odrađuje pored toga što šivač mora da sašije, rapid koji je isto bitan za krojenje jer može veći broj krojne slike, odnosno veći broj odevnih predmeta da se iskroji. I to je otprilike što... Što ste dobili od HELP-a? Recimo, kad već govorimo o HELP-u, da oni imaju i projekat kojim pomažu osuđena lica, da svi oni koji izađu napolje mogu da... Jeste, to je jako bitno, da. Oni, pored obuke koja se vrši u samom, recimo, proizvodnji, sa tom dodelom sertifikata, oni imaju mogućnosti da se pre zaposle na nekom radnom mestu, konkretno ovdje kod nas za šivenje, ili čak da osnuju svoj privatni biznis, tako da im pored sertifikata još i daju novčanu pomoć, nepovratnu, tako da je za taj prvi početak zaista bitno. Jeste, veoma važno kad izađu napolje na slobodu da svi posvete nečem dobrom i pravom. Naravno. Da. Recite mi, koliko se ovde vodi računa i o bezbednosti na radu? Rad sa mašinama može biti
veoma, da kažemo, problematičan ukoliko dođe do povrede. Videli smo tamo kada smo snimali u krojačnici, postoji rukavica. Jeste, rukavica metalna. Pored toga što stručni instruktori, pored mene, postoji još dve koleginice koje vrlo uspešno obavljaju obuku, tako što sami početak rada, najbitnija bezbednost. Znači, to prvo, da ne dođe do povrede. Između ostalog, videli ste i tu rukavicu koja je jako bitna za sam rad osuđenih lica, odnosno za sigurnost. Ono što je veoma važno, u industrijskim pogonima postoje redari, kako ste nam rekli, koji čiste za osuđenim licima nakon završetka smene. Ovde osuđena lica radi sve sama. Jeste. Pošto je poprilično velik prostor, mada i bez toga, vrlo je bitno da lice, mada i ne samo u zatvoru, nego i na slobodi bi to trebalo, naravno, da zna šta treba raditi posle završenog posla. Tako da oni svi imaju svoje zaduženja, prvenstveno održavanje svoje radnog mesta i naravno sve ostale poslovi koje se tiče higijene. Da, u radnoj okolini naravno. U kojoj borave. Kakvi su planovi za dalje? Trenutno ih je 20-ak na obuci, odnosno koji su ovde rade, da li u planu da se i proširi proizvodnja, šta bi vi voleli? Da, moj plan je poprilično dug, nekih 5 godina, da se proširi proizvodnja, recimo do 50-ak jednih osuđenih lica koji bi mogli da rade samo na ravno štepajućim mašinama. Pored toga, tu su još specijalke mašine, znači to je još dodatni broj osuđenih lica. I naravno, pored toga što se sad trenutno radi samo za potrebe KP Zavode iz Sremske Mitrovice, da se proširi ta proizvodnja i za uslužno šivenje i za druge zavode. Ja moram da vas pitam, ali to vidim i po vama, kakvi su radi osuđena lica. Ovo su sve muškarci, ženski posao. Da, vrlo dobro pitanje. Odlično se snalaze i meni kada su pokazivali isto tako sam bila oduševljena načinom na koji oni to rade. Ste zadovoljni? Da. Prvi strah je bio na početku, pošto su to naravno muškarci, mnogo manje u ovom poslu nego žene, ali mogu vam reći da je pozitivno iskustvo veliko. Znači, su dobri radnici. Vrlo dobri radnici i kažu da je mnogo lakše naučiti nekog od početka koji ništa ne zna, nego recimo koji ima neko predznanje ili znanje. Tako da u ovom slučaju zaista uspeh veliki. Su njihovi krojevi tačni, precizni, kada štepaju? Znači, ja moram napomenuti, moje koleginice Zlatija Jovičić i Turudić Slađana, sve tri gledamo preciznost, izuzetnu preciznost. Što je veća preciznost, to je proizvod kvalitetniji i bolji. O radu u tekstilnom pogonu za emisiju Moralna težina osude govorili su osuđenici koji su radno angažovani na Zelen Gori u poluotvorenom odeljenju Mitrovačkog zatvora. Naš radno vreme počinje od 8:30, dolazimo na posao. Svako ima svoj deo procesu proizvodnje, tako da kako dođemo imamo stručne instruktore koje nam daju naše dnevne obaveze i polako krećemo da radimo na tome. Timski rad je veoma važan. Timski rad je veoma važan u ovom poslu i zato što posao ide lančano i složenost posla je velika, tako da ako nema timskog rada i ako nema neke dogovora i sloge, posao neće biti na zadivljivićem nivou. Za tebe konkretno, šta znači radno angažovanje ovde u Zelenogori? Pa znači mi što naučim neke nove stvari, interesantno je. Završio sam kurs za šivenje i krojenje pomoću organizacije HELP i mojim stručnim instruktorima. Naučili smo svašta nešto da radimo novo što nismo radili pre. Da li vreme sad brže prolazi? Prolazi brže vreme uz rad, tako da trenutno smo zadovoljni. Da, ovo je veoma važno za resocijalizaciju vašu i vašu pripremu kada izađete na slobodu. Pretpostavljam da znači. Znači će. Sada obećamo da li ćemo se baviti ovim poslom, ne znamo, ali znači će u svakom slučaju. Kako izgleda jedan radni dan ovde u tekstilnom odeljenju? Pa, jedan radni dan izgleda, dolazim ujutru u 8:30 na posao, dobijamo radne zadatke od stručnih instruktora, sarađujemo sa kolegama, zanimljiv je posao. Kako si se uopšte odlučio da se priključiš ovde? Ti si ovde u poluotvorenom odeljenju Zelen Gore, ovde pored ovog dela postoji i radna farmija, ali ti si opredelio za ovo?
Pa kad sam čuo za ovaj posao, sam sam se javio za taj posao da to radim, zanimalo me. I kad sam počeo da radim, kad sam se zaposlio tu, sve mi je to bilo zanimljivo i išlo mi od ruke. Kao da sam radio nekad sa mašinama, ali nisam nikad imao dodirne tačke sa tim. Ova tvoja mašina šta konkretno radi? Pa ovo je ravno štepajuća mašina, ona radi ravne štepove, porubljuje i tako, neke jednostavnije operacije. Prošao sam obuku, dobio sam sertifikat. Danas, sutra, kad se ovo sve završi, planiram da se bavim tim. Pa sad vidit ćemo. Dobit ćemo taj sertifikat organizacije HELP i tako. Naša emisija se bavi resocijalizacijom osuđenih lica. Pretpostavljam da radno angažovanje ovde u okviru ovog pogona za tebe lično znači, jer vreme brže prođe, ali upravo i taj sertifikat i mogućnost da napolju se uradi nešto dobro. Da. Vreme nam brže prolazi, brzo nam prolazi u svakom slučaju, zanimljiv je posao, taj sertifikat će nam mnogo značiti i za dalje, za u buduće, kad završimo s ovom kaznom ovde, budućnosti, dosta će da nam znači. Kakva je ekipa? Pa ekipa je dobra, svi smo dobri, složni, radimo, pomažemo jedni druge i tako da dobro funkcionišemo. Su instruktori strogi? Pa instruktori su precizni, dosta su nas dobro naučili, dobro sarađujemo, slušamo i mi, i tako da funkcionišemo savršeno. O Zelen Gori nastavljamo ovde i na farmi krava. Razgovaramo sa Zoranom Dragovićem, rukovodiocem stočarske proizvodnje na Zelen Gori. Recite mi, mi se ovde nalazimo u delu gde su smeštene krave. Koliko imate krava i uopšte ta stočarska proizvodnja na Zelen Gori kako izgleda i šta sve radite? Pa ovde se nalazimo na farmi krava. Muzna grla su ovde 100 muznih grla. Ukupno imamo oko 200 krava. U stvari, svi kategorije imamo ovde. Ovde se vrši muža svaki dan, dva puta dnevno i radimo i ostale delove koji se podrazumevaju same krave što natražimo. Koliko mleka daju? Mleka daju, radimo otprilike za mlekaru Šabačku i mlekaru Imlek i daju oko 650.000 godišnje. Znači, otprilike 6.500-7.000 imamo po grlu godišnje mleka. Osuđena lica su ta koja su angažovana ovde? Ovde, osim par kolega koji ima veterinara i tehničara, imamo i osuđeni lica koja tu rade više od, ne znam ja koliko poslova, samo rade dnevno, od muže do ishrane, do nege, do vožnje traktora i slično, sve što se podrazumeva tu. U stvari podrazumevamo da radimo nešto što se zove resocijalizacija osuđenih lica kroz rad, ako to bude prihvaćeno kako treba, onda i to i naš uspeh. Recite mi, ovde vi hrana koju im dajete, hrana sa vaših njiva? Hrana je sa naših njiva, uglavnom je sve ovo ovde kabasto, silaža i slama i seno, a osim kukuruz je takođe naš, osim dopunskih smeša koje uzimamo, pa pravimo u mešaone gotovu hranu za njih i još imamo hranu za telad koju isto uzimamo od firme koja pobedi na javnoj nabavci na godišnjem nivou.
Pojedine krave su i na ispaši, znači u letnjem periodu su na otvorenom. Dobro, to su visoko steone krave i steone junice koje su tokom cele godine na polju, samo kad je jako hladno u ovom periodu kad ulaze, onda se ubacu unutra zbog zdravlja pre svega, pa onda dalje idemo. Koliko je ta ispaša na polju važna za njih? Jel daju bolje mleko ili su kvalitetnije? Pa dobro, sada u ovom slučaju je ispaša u meri koje je dozvoljeno i koje imamo tu pašnjaka, one malo šetaju, malo se, kako bi rekao, spreme se za sledeći period koji nastupa, kao što je teljenje, kao što je taj period, da onda nemamo tu problema nakon teljenja. To je jeste jedan važan period da nemamo mastitisa, retencija i slično toga što se javlja u zatvorenom ovom vezanom sistemu. Važno je reći da ovde u ovom delu poluotvorenog odeljenja Zelen Gore u blizini farme će se raditi i organska proizvodnja. Da, radit će se sledeće godine, u planu se radi proizvodnja organskog ovog đubriva da bi se opet nešto proizvelo, pa da vidimo kako će to da izgleda na godinu. Širite se? Širimo se, da, ko što i sve se širi, a moramo probati i to da imamo kako će da izgleda i to. Osim farme krava, šta još imate? Imate i farmu svinja? Imamo farmu svinja, farmu ovaca, imamo ergelu, čuvamo koke nosilja, čuvamo piliće, sve to što podrazumeva. Ali uglavnom to služi za ishranu osuđenih lica, a uglavnom pojavljaju se i viškovi ponekad, pa se i prodaje pase i to nešto zaradi, pa onda da bude i to kao neka vrsta nadoknade, da bude, ne svude sve baš osuđena lica, nego nešto i da se zaradi, ako je moguće. Na farmi krava na Zelen Gori angažovano je preko 20 osuđenika i svi oni imaju svoje zadatke. Mi smo razgovarali sa jednim od osuđenika o njegovim danima u poluotvorenom odeljenju Mitrovačkog zatvora. Ja sam od 2016. godine angažovan na radnom mestu predradnika farme krava Zelen Gora. Radim na organizaciji poslova na farmi u skladu sa naređenjima stručnih instruktora i zaposlenih inženjera na farmi. Radni dan mi protiče brže nego da sedim u paviljonu, šta više koristi i svih. Mi smo ovde u ovom delu gde se šta radi sa mlekom. Ovo je izmuzište, takozvano, to prijem i izdavanje mleka se vrši ovde. Mleko kroz sistem za mužu dolazi u ovu prostoriju, dalje se pretače u kamione i mleka ili već ko dolazi da kupuje. I tako, to je ono što bi mogao reći o ovom radnom mestu. Je li teško? Ne, nije teško uopšte. Koliko vas je ovde u ovom delu farme angažovano i kakva je saradnja sa drugim osuđenicima? Saradnja sa drugim osuđenicima je dobra, uglavnom. Na farmi nas je zaposleno oko 30-ak, sve zavisi od doba godine, šta ja znam kako odrede da je potrebno ljudi na farmi. U skladu sa poslovima tekućim, dovlačenjem, odlačenjem slame, deteljine, angažovano po potrebi više, po potrebi manje osuđenika. Za tebe konkretno radno angažovanje koliko znači? Radno angažovanje mi znači mnogo, pogotovo što, ali tako, u zatvoru sam i vreme provodim korisno, inače se, struka mi je to, inače se i kući bavim poljoprivredom, tako da mi svakako prija radno angažovanje na farmi. Rad sa životinjama, pretpostavljam da prija? Stoku volim, rad, kako da ne, rad sa životinjama mi prija, isto i tu nema nikakvih drugih problema. Poslovi ti nisu strani? Ne, to mi je struka na neki način, tako da mi prijaju poslovi. Današnja emisija Moralna težina osude bila je posvećena poluotvorenom odeljenju Kazneno-popravnog zavoda Sremska Mitrovica, poznatije pod nazivom Zelen Gora. Ostanite uz program Gradske M televizije. Moralna težina osude. Prenosimo vam iskustva iz Kazneno-popravnog zavoda u Sremskoj Mitrovici. Kako diše najveći zatvor u Srbiji? Gledajte samo na vašoj Gradskoj M televiziji.